Dobro jutro. Dobro jutro. Jeste dobro? Sam, kako ste vi? Pa evo, dobro smo, mislim, videli ste i vi ovaj live u kliničko-bolničkom centru Zvezdara i kad čovek pogleda takve slike, prosto ne može da kaže, a sedi evo u ovom studiju, da nije dobro. Složit ćete se sa mnom. Pa ja živim svaki dan sa tim slikama, pošto svako jutro počinjem sa vakcinacijom i sa tome šta je potrebno našim domovima zdravlja. Kako bi u Beogradu sve bilo kako treba i tako traje od marta meseca. Tako da možda sam naučio na te slike, ali kao što sami vidite, čuli ste i doktora, da je se otprilike izjednačio broj ljudi koji se otpušta, odnosno više se ljudi otpušta nego što dolazi, što znači da smo taj pik prošli i da se polako završava ovaj talas. A to naravno ima veze sa vakcinacijom, to najviše ima veze sa vakcinacijom, jer smo mi zemlja u kojoj u Beogradu je vakcinisano danas, to mogu da vam kažem najnovije podatke, ako vas interesuje. Znači sa jučerašnjim danom u Beogradu je vakcinisano tačno 553.291 lice, što iznosi 39,3% ukupne populacije, punoletne populacije grada Beograda. Revakcinisano je 379.135 lica, što inače iznosi 27% ukupne punoletne populacije. U populaciji između 65 i 74 godine vakcinisano već 68,78%, što znači od 1000 ljudi u toj populaciji mi smo vakcinisali već, znači skoro 688 lica, što je zaista veliki uspeh. Vi imate opštine kao što su Stari Grad, Vračar, Novi Beograd, Savski Venac, gde smo u populaciji preko 65 godina vakcinisali preko 80% građanke i građana. Ukupno smo dali na teritoriji grada 932.000 doze, 426 doze vakcina. Prosečna starost je 59,1 godina. Ona pada bila, recimo, pre nedelju dana 63 godine. Znači se sve više mlađih vakciniše. I ako vas interesuje najviše na teritoriji grada, da, to je kineskih vakcina. Znači, nam nije kineskih vakcina, mi ne bismo imali ovakav uspeh u vakcinaciji. 629.000 380, posle toga sledi Pfizer sa 145.416, onda Sputnik sa 118.069 i AstraZeneca 60.741, s ništa kod AstraZeneca je ona druga doza posle 12 nedelja, tako da zato je manje doze nego što je kod ovih drugih vakcina. U svakom slučaju, to direktne veze ima sa vakcinacijom, zato što je Beograd uspešan u vakcinaciji, zato imamo manje zaraženih. I drugo, nemojte zaboraviti da u kliničko-bolničke centre u Beogradske dolaze ljudi iz čitave Srbije. I da je to, znači da zauzete samih centara nema veze samo sa Beogradom, već se tu prebacuju ljudi iz drugih krajeva Srbije. I naravno da je vakcinacija važna i dobro je da se sve više ljudi vakciniše i da vakcinacija zaista funkcioniše sjajno. Međutim, mi i dalje pričamo o tim merama i prošli put smo pričali kada ste bili kod mene. I evo, ajde za početak da pogledamo, da razjasnimo nakon toga gledalcima šta piše, da li je obavezno, može li neko da nas kazni ili ne može za nenošenje maske u baštama i da vidimo kako je sve to izgledalo protekle nedelje u našoj emisiji. Mi imamo sada situaciju, recimo, koju ja ne znam kako to drugačije da tumačim nego kao neki bojkot. Otvoreni su kafići. Bašte su otvorene. I vi kad pogledate sve snimke, vi ćete apsolutno svuda, dakle ja ni jedan snimak nisam video da ljudi sede na otvorenom sa maskom. Ali biste došli kad bih vas ja pozvala, zato što vidim da u bašti kafića, pored mene, za stolom, sedi dvoje koje ne nosi masku. Pa, samo da vam kažem, ja lično mislim da onaj ko sedi za stolom i pije kafu, da nije logično da drži masku. Logično. Ali rekao je doktor Konda mora da ima masku osim kad pije kafu. Mislim da ga nismo dobro, ili ga mi nismo dobro razumili, se nije dobro izrazio. Pre mislim da se to odnosno na moment ulaska u kafić, da se mora imati maska i na moment ako idemo do toaleta ili se krećemo kroz lokal kao i konobar što je nosi, moramo nositi. Ali nije logično ako neko sedi, pije kafu, puši cigaru, ne može imati masku. Vrlo jasno, javno kažem da je to jednostavno kršenje onoga što je dogovoreno i što piše u uredbi. Mi dobijemo spisak mjera onako kako ih oni i objavljaju. Pa šta vam piše tu? Jer piše ovo što je rekao doktor Kon na televiziji, da ko ne pije kafu i nije pominjao pušenje. Ne piše. Ne piše. Ne piše. Ne piše da mora neko ko sedi u kafiću, ko sedi u bašti kafića, nositi masku. Hoće da vam kaže, evo ja sad imam masku. Hoće popijem čašu vode. Spustio sam masku.
popijem, sad sedi, ulazi komunalni milicionar, nema, vrati masku, jesam li bio u prekršaju. Nije tu samo moment kada će komunalni milicionar napisati kaznu. Moment je kako će sudija proceniti to. Trebamo da dokažemo da neko stvarno nije imao masku. Hoću da vam kažem, nemoguće je kad neko sedi za stolom i nema ni logike očekivati da non stop ima masku, jer nema šanse da dokažemo da li je u momentu spustio čašu, pa li se počešao, pa nije stigao da vrati masku dok smo mi ulazili. Mislim, to su, za mene je mnogo logičnije i mislim da se to nošenje maske odnosi na to. Kada ulazimo u kafić, moramo imati masku. Ako se krećemo kroz lokal, idemo do toaleta ili do šanka da platimo ili šta god, moramo imati masku. A i to nećete lako dokazati. Pa naravno da nećemo. Pa mislim, hoću da vam kažem, ako idete tom logikom, ništa nećete lako dokazati. A hoćemo, kako nećemo? Pa mislim, lako ćemo dokazati ako unutar lokala koji ne smije da radi, imamo 15 lica koji sjede, bez obzira da li imaju maske ili nemaju, sjede, piju kafu. Lako ćemo dokazati da li se drži distance među stolova. Lako ćemo dokazati da li za stolom umjesto 5 ljudi koji je maksimum, sjedi 7 ili 8 ljudi. To su neke stvari koje su bitnije i koje su lako dokazive. Mora jasno da se zna zašto je to doneseno. Znate, mi smo svoje vremeno, kad je bilo priče o tome da li može da se sprovodi mera bilo kakve sankcionisanja na otvorenom prostoru u pešačkim zonama, tada je doneta odluka da to ne može da se sprovede. Molim vas, u celoj Evropi se to sprovodi. To uopšte nije istina da ne može da se sprovede. Ako ne poštujemo taj najosnovniji kriterijum, vratit će nam se ponovo. Sad sleduje novo popuštanje. Ako na svakom mestu svako odlučuje da li nešto treba ili ne treba da se sprovodi, onda dajte više da prestanemo da uopšte radimo na ovome. Pa da pustimo prirodno sve da ide. Prema tome, to što vam je rečeno ovde, jednostavno je odbijanje, i dobro sam rekao, bojkot. Odbijanje poštovanja uredbe. Ja nemam šta drugo da kažem. Ja to moram otvoreno da kažem. Ali koje uredbe? Molim vas, recite mi, pošto sam ja njega pitala. Poslednja uredba... Je to napismeno dato svima? Kome dajete to? Kome daje krizni štab? Znate da u Službenom glasniku to izlazi. Pa to je važno za apsolutno svako. On kaže da on nigde nije dobio to. To što on nije dobio, to znači da ne čita. Ne znam uopšte o kome se radi, uopšte me ne interesuje. O šefu komunalne milicije... Sasvim sve jedno. Ako nije pročitao to da piše lepo da na otvorenom prostoru u baštama treba da se nose maske, sem onda kad se konzumira namirnice i hrana, onda jednostavno nije to ni pročitao. Šta piše u uredbi i da li je obavezno nošenje maski na otvorenom i da li je doktor Kon s pravom ljut? Kada se donose odluke, odnosno kada se predlažu mere, tada se vodi račun o tome da te mere budu sprovodive. Pričali smo o tome u petak na sednici kriznog štaba. Juče. Da, juče, tako je. Vjerojatno povod su bila očigledno ova dva gostovanja na vašoj televiziji. I razjašnjeno je da jednostavno ljudi koji sede, koji u tom trenutku piju piće, ne moraju da nose masku. Ovo se odnosi na ljude koji odlaze unutra, ulaze u toalet ili koji ulaze u baštu, tada bi trebalo da imaju masku. Mislite, kad sedimo za stolo, ne moram u tom trenutku da pijem, sedim sa svojim prijateljem, ne morate da nosite masku. S tim što je insistirano, to je doktor Kon je insistirao na tome, da makar ugostitelji imaju obaveštenje na stolovima da se preporučuje nošenje maske. Samo da se razumemo nešto. Nemoguće je uređivati život represijom. I nemoguće je propisivati svim ljudima da žive onako kako neko to zamisli. Ovde postoji lična odgovornost. Država je preduzela sve da zaštiti stanovništvo. Svako sam treba da donese odluku da li u tom trenutku smatra, zato što sedi sa dvoje, troje ljudi, petoro je najviše koliko može da sedi za stolom, da li treba da ima masku ili ne treba. Ja znam ljudi koji stalno nose masku, znam ljudi koji u tom trenutku ne nose masku. Znači, nemojte, pošto ništa nije moguće urediti pravilima, nemoguće je sada očekivati da svi ljudi žive na isti način i da svi ljudi i da postoji represija koja je moguće u svakom trenutku svakome odrediti kako će da se ponaša. Ali doktor Kon kaže da je to, evo, čuli smo ga, kaže svuda u Evropi se te mere sprovode. Nisam siguran da se, ja sam bio u Moskvi, nisam baš video da svi ljudi na ulici nose maske. A da li se sprovode? U Crnoj Gori recimo nose, znate kako u Crnoj Gori, oni čak i u baštama imaju pleksiglase, svi moraju da nose maske i 50 evra je, čini mi se, ako vas neko... I kakva je situacija u Crnoj Gori? Pa gora epidemiološka situacija nego u Srbiji.
Znate, vi kad uporadite Srbiju koja ima najblažu meru u Evropi, sigurno, ili među najblažim zemljama, ajde, s obzirom na stepen vakcinacije, nemate apsolutno veći broj zaraženih nego u zemljama koje sprovode vrlo striktno pravila zatvora. A kažete mi da se vratimo kod ovoga. Dakle, vi ste juče sa doktorom, i doktor Konj je bio, naravno, na sednici kriznog štaba, raspravili ste oko ovoga, dalje obavezno. Pričalo se oko toga. Dobro. I, ne kažem, na kraju je doktor Konj rekao da bi u svakom slučaju trebalo da makar ugostitelji imaju obaveštenje svojim gostima na stolu da bi trebalo da se preporučuje nošenje maske. Znači, u trenutku kada neko pije piće, u trenutku kada neko spušta piće, on ne mora da ima masku, to tako jasno priča. Dakle, to nije obavezno kao što on kaže. Naravno da nije. Nije on ni mislio da je obavezno. Verovatno je mislio na trenutak kada odlazite do toaleta, ulazite u toaleta. Ne, on je ovde baš rekao, objasnio da ti, osim ukoliko sad uzmem ja da popijem kafu, pomeri masku, vratim i stavim. Oko toga je bila priča. Mislim da smo to razjasnili. Jel mislite da će ljudima biti jasno? Ja mislim da ljudi jasno znaju kako se ponašaju, sami prođete kroz grad pa ćete videti. Ali samo da ne napadamo samo naš narod, pošto mi volimo to da radimo. Ma ne, ovo nije napad, nego samo da razjasnimo. Ne, pošto mi volimo da napadamo naše ljude. Uzmite, odite na internet i pogledajte slike iz Soho pre dva dana. Pošto su oni pustili bašte također, kao i mi, jeste Britanija. Ma ne, ne kažem kako je na drugo mesto. A ja vam kažem, pošto su mi malo pre rekli da ljudi u drugim zemljama nose maske. Samo uzmite slike iz Soho, kad su pustili bašte, i pogledajte kako ljudi sede. Nemate nikakve razlike između Soha i Beograda. Ne, ne, nisam nekad da nose, nego da je propisano u Crnoj Gori da se nose. Mi smo se, pa što se Crne Gore tiče, ja nisam siguran da nama Crna Gora treba da bude reper. Crna Gora nema vakcina i Crna Gora ima više zaraženih. Ne, pričali smo o maskama i o merama. Prema tome, mi se merimo sa Velikom Britanijom i sa Izraelom. Mi smo zemlja u kojoj je vakcinisano, kažem, grad, skoro 40% ljudi, u Srbiji preko 30% ljudi. Mi smo uspešni u vakcinaciji i to dovodi do smanjenja broja zaraženih. To je prioritet. Dakle, neće nas, zašto smo mi pokrenuli ovu temu da razjasnimo, ne da bi napadali narod niti bilo koga, nego da bi ljudi znali jel mogu da budu kažnjeni ako sede u bašti bez maske ili ne. Neće biti kažnjeni, a neće biti kažnjeni, ali da vam kažem, evo ja sam sad dok sam čekao da uđem u vašu, ovde kod vas u studio, evo ovde sam sredno 15-ak ljudi, znate, svi su pitali da li će, kada će početi ponovo da rade zatvorni delovi objekata, ugostite svih objekata, svi su pitali da li će biti svadbe, znači to je ono što ljude interesuje da se polako vraćamo normalnom životu. Nikome nije pitao za maske. Kažite mi još, kada govorimo o kriznom štabu, kako to funkcioniše? Vi tamo se razgovara o popuštenju ili pooštravanju mera. Da li se vodi neki zapisnik? Kako se posle toga te mere sprovode? Kako se ljudi... Konkretno vas pitam, imamo sada od ponedeljka deca kreću u školu. Ko gospodinu Ružiću, ministru, javlja da deca plastično rečeno, ko njemu javlja da deca kreću? Da ne bude dovoga, ja ne znam, meni ništa nije napisano, nema ništa na papiru. To je apsolutno nemoguće. Naš krizni štab funkcioniše vrlo uspešno već godine nešto dana, kao što možete da vidite. Tu sedi većina ministara i naravno predstavnici medicinskog dela kriznog štaba, kao i predstavnici najvažnijih lokalnih samouprava, Beograda, Niša, Novog Sada i Kragujevca. Mi razgovaramo naravno o merama, postoje nekaj put i različita mišljenja, čak i među onim ljudima koji su i u medicinskom delu štaba. Svako zastupa svoje stavove. Ja moram da kažem, veoma poštujem ljude koji su iz medicinskog dela kriznog štaba, jer oni se bore već godinu dana da izađemo na kraj sa ovim virusom. Osnovno videli ste lekare, malo pre iz priloga, pre nego sam ušao, ali oni, kažem, stvari posmatruju sa svoje medicinske tačke stanovišta. Ovo je kriza koja nije samo epidemiološka, medicinska, ovo je kriza koja je društvena i ekonomska, jer ovo nije grip koji traje 15 dana, nego ovo traje već godinu i nešto dana. Mnoge svetske ekonomije su propale usred ovakve krize i mi moramo da vodimo računa i o zdravstvenom, znači zaštiti javnog zdravlja, kao što moramo da vodimo računa i o ekonomiji. Mislim da Srbija dobro nalazi tu meru, bez obzira što je možda svako bi želeo da još bude još nešto dodatno, ali Srbija se pokazala da može da nađe meru između zaštite zdravlja i rada ekonomije. Jer znate, izvinite se, samo još jednu rečenicu, kada se pojavio virus, svi su prešli na lockdown i to je bio u tom trenutku jedini mogući odgovor da se zaustavi širenje virusa, da se da šansa i vreme naučnicima
da nađu način da prouče virus i da počnu da rade na vakcinama i da se da šansa lekarima da prouče kako se širi virus i da steknu iskustva kako se leči od virusa. Kako je kriza strajala i kako se nisu, kako virus nije nestao, kao sećate se priča od prošlog proleća, da će tokom leta nestati i tako dalje, kako je virus opstajao i priživljavao i na toplom vremenu i kako je nastavio da živi, tada su se pojavile zemlje, tada imamo dva pristupa rešavanju krize. Ili nastavak lockdowna, što jedan deo zemalja nastavlja da radi, ili ubrzana vakcinacija i pronalazak mera između života i ekonomije. Srbija je u toj drugoj grupi zemalja, gde su Izrael i Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija i mi smo u tome uspeli. I zato je dobro, zato vam kažem, kad mi pominjate Crnu Goru ili neku drugu zemlju koja ima mnogo drastičnije mere, nemaju ništa bolje rezultate sa drastičnim merama. Da se vratimo još za kratko na ovu proceduru, da razjasnimo, dakle, kada se donesu neke mere na kriznom štabu, ko onda konkretno u ovom slučaju komunalnu miliciju obaveštava? Vlada donosi uredbe i odluke i naravno da sve što izlazi u službenom glasniku. Da li to komunalna milicija treba da pročita ili neko saopšta? Nema potrebe niko da vas obaveštava. Znači, svi čitaju službeni glasnik. I kad se donese zakon o medijima koji se odnosi na vas, vaši pravnici ovde pročitaju zakon o službenom glasniku. Pisalo da je zabranjeno, da je obavezno nošenje maske. To kako je napisano bilo, to je bilo dosta neprecizno, tako da smo razjasnili. Znate, dešava se često da kada se donesu zakoni, da nije jasno kako se sprovode, pa se onda donose autentična tumačenja zakona. A se pominju maske? Pominju se maske, naravno. U toj, konkretno za bašte. Pa morate da imate masku kada ulazite, morate kada odlazite u toaleta da imate masku. Osoblje mora da ima masku. Kada pijete piće, ne. Pa i sad probajte da pijete piće s maskom. A ne, znam, to je i Kon rekao da prosto kad se pije piće da se maska skine. Ali posle toga. Vi ste posetilac u bašti, ja sam komunalni milicioner. Ja ne nađem masku, ispred vas stoji piće. I stoji maska, evo kod vas. I ja kažem kaznično, vi kažete, evo upravo sam krenula da uzmem piće. I šta se dešava posle toga? Kako ću ja da dokažem da vi to niste uradili? Znači, mere koje se... Ne, jasno je to meni da je teško dokazivo, nego vas pitam da li to ipak piše da mora da se sprovede. Nemoguće je dokazati zato što vi u svakom trenutku kad imate piće ispred sebe, vi to piće konzumirate. Da li ga u tom trenutku pijete ili stoji ispred vas pa ćete ga uzeti za minut, dva, ili u tom trenutku ćete, ili imate cigaretu, pošto baš to može da se puše, ili tako? Ali ja sve vreme ne pušim cigaretu i ne pijem piće u kafiću, nego i pričam. A vaš izbor, vi imate pravo da donesete odluku da imate masku ako želite. Znači nije obavezno. Znači jednostavno ne može sve da se propiše. Ljudi moraju da donose odluke i sami. Ne možete ceo život da propišete. To nije moguće. E, još da vas pitam... To mi ja kažem kao pravnik, iako pravnici vole sve da propišu. Ne, pa jasno je meni da nije lako sprovodivo, ali... A ne, nemoguće propisati... Nemoguće svaki deo života propisati. Nemoguće. Dobro, dakle, to nije ni pisalo u službenom glasniku, niti postoji obavezno... Nikada nije postala intencija da se tako radi. A šta je rekao doktor Kon juče? Da smatra da bi trebalo da na stolovima kafića stoje obaveštenje, odnosno, kako da kažem, preporuka ljudima da u trenutku kada ne sede ili kada smatra da nosimo... Ali ponovi ovo što je rekao kod nas, da je to obavezno i da on smatra da je kršenje... Ja vam kažem da smo to razjasnili. Razjasnili ste? Tako. Dobro, premijerka je, kako izgleda, kako vi odlazite na krizni štab? Premijerka je pomenula da niste član kriznog štaba, ali da dolazite, jednom prilikom ste i kod nas, čini mi se, rekli da niste dobili poziv, na osnovu čega vas pozivaju, kada, kako to funkcioniše i koja je vaša uloga tamo? Pa članove predstavnika lokalnih samouprave se pozivaju i dolaze na poziv. To znači da premijerka koja je predstavnica kriznog štaba poziva predstavnike najvećih lokalnih samouprava, Beograda, Niša, Novog Sada i Kragujevca. I mi dolazimo tamo na poziv i razgovaramo, pošto smo mi ipak, kao kažem, najveće lokalne samouprave i mi sprovodimo te mere. I nemoguće je pričati o krizi bez Beograda, Novog Sada, Niša ili Kragujevca. Dobro. Bili ste na proslavi Crvene zvezde. Vi ste se izvinili zbog toga javnosti. Da li vam se neko od nadređenih ili gradonačelnik i neko, da li vam se obratio, da li vas je pozvao na neki razgovor, da li ste dobili neku kaznu? Pa ja pitam vas to zato što ja kada bi prekršila neku meru, komunalna milicija bi me kaznila, ali bi mi isto tako
sigurno sam kaznila i televizija jer predstavljam televiziju. Zato vas pitam, je li vas neko pozvao? To je moj lični čin. Ja sam više puta rekao i očigledno ću to morati da objašnjavam stalno. Znači, došao sam tamo da čestitam svojim prijateljima pobedu. Nisam znao šta će biti tamo. Onog časa kada sam video muziku, ustao sam i otišao. To je trajalo bukvalno manje od jednog minuta. To se i vidi na tom snimku da odlazim, a ne da sedim, da pevam ili da bilo šta drugo radim. Izvinio sam se jer to je bila greška. I to je moj lični čin. Ako sam pogrešio, ja sam naprosto dao sam izvinjenje. Ja ne znam šta se rada. Visim na terazijama zato što sam napravio grešku. Pošto svako od ljudi je sigurno u ovih godinu dana napravio neku grešku i nije u nekom trenutku bio u situaciji da poštuje mere. To se dogodilo kako se dogodilo. Ja razumem svu težinu svoju zato što sam ja javna ličnost. I prestio te grešku, da. Ali sam imao snage i to je potpuno normalno da kažem da, izvinjavam se, pogrešio sam. A nije vas niko zvao? Ne, nema potrebe da me bilo ko zove, to je moja lična sluča. A kada ste shvatili da je živa muzika, a to je zabranjeno, jeste skrenuli pažnju ljudima tamo, jeste im rekli ovo? Naravno da su im skrenuli pažnju i kao što ste mogli da vidite, došla je komunalna milicija i sve ih kaznila. A ko je, imate li informaciju ko je prijavio? Jednostavno, to nije stvar koja je dostupna javnosti. Nikada se ne objavlja ko je prijavio. Važno je da je komunalna milicija došla, se ponašala isto prema njima kao i prema svakome drugom. Kažnjene su svi. Dobro, a kažite mi... I muzika je prekinuta. I vi ste im rekli da to nije u redu? Naravno sam im rekao. Pa zašto sam otišao? Da, dobro. Pa mislim da ste samo otišli, možda niste. Pitam vas šta, da li ste im rekli? Rekao sam da nije u redu i izašao sam. Zašto sam otišao? Onda bih sedao ako bih mislio da je to u redu. Dobro. Boravili ste u poluotvorenom objektu sa terasom. Da li je moguće da takvi objekti počnu da rade? Da se donesu takve mere, sada je lepše vreme... Pa ja se nadam da će... Dakle, da li će samo i dalje biti otvorene bašte ili možemo da očekujemo da i takvi objekti počnu? Ja se nadam da će takvi objekti početi da rade, zato što mislim da je to normalno. Mislim da imamo manji broj zaraženih i jednostavno mnogo je lakše kontrolisati ljude u takvim objektima nego u baštama. Jer na kraju koja tu znate da li neko nosi masku, koliko ljudi boravi u odnosu na broj kvadratnih metara, da li se poštuju sve mere. I uvek sam govorio i kada smo donosili odluku, kada je krizni štab donosio odluku da se zatvore ugostiteljski objekti, da je mnogo lakše vršiti kontrolu nad objektima koji su javni nego u kućama ili u vikendicama gde je apsolutno nemoguće doći. Tako da verujem da je sledeća nedelja, otvorili smo tu priču na prošloj sedmici kriznog štaba, medicinski deo kriznog štaba još uvek nije bio spreman da priča o tome. Nadam se da će biti spremni da pričaju sledeće nedelje, zato što mislim da je to logična posledica. Kao što su otvoreni tržni centri, nije bilo razloga da se ne otvore, zato što u tržnim centrima se poštuju sve mere. U radnjama je tačno toliko ljudi koliko je propisano. Jednostavno, ta klima, odnosno taj vazduh koji se koristi, ubacuje se svež vazduh, a ne neki vazduh koji se prečišćava i tako dalje. Sasvim je, mislim da je potpuno bilo prirodno da se polako omogućava da radi ekonomija. Ja kad govorim o ugostiteljskim objektima, samo da to bude jasno, da to nije moj hir. Ja sam zadužen za ekonomiju Beograda. To je moj posao. Zato sam plaćen. 40.000 ljudi radi u ugostiteljstvu. To je 40.000 porodica. Ti ljudi treba da žive od nečega. I kada govorim o tome, ja govorim zato što ti ljudi treba da prime plate. Kao što treba da prime plate i muzičari, i oni ljudi što rade u turizmu, i oni drugi ljudi koji rade... Dobili su sad pomoć. Dobili su pomoć i to je sjajno, vlada pomaže, ali oni treba da prime plate. Samo da vas pitam još oko pričat ćemo oko te pomoći i šta može da se uradi za sve te ljude. Imali smo... Ljudi se, pored toga što se vakcinišu, da bi se zaštitili od koronavirusa, da bi zaštitili svoj život i život svojih najbližih, vakcinišu se takođe i da bi mogli da počnu da žive normalno. Vi ste pominjali povlastice, karte za pozorište i tako dalje. Kada ljudi koji su se vakcinisali mogu da očekuju da počnu da žive normalno, da za njih bude dozvoljeno nešto što za one koji se nisu vakcinisali nije dozvoljeno? Kada će vakcinisan čovjek moći da izađe u kafanu ili na proslavu, a da za to ne bude kažnjen? Pa ja se nadam brzo. Zato što, kao što znate, grad je najavio da će biti povlastica za neku suvremenu. To jesi, čuli smo. I tada su me zamolili iz medicinskog dela kriznog štaba da odložimo te mere. Dok se ne vakcinišu svi koji žele da se vakcinišu, ja sam to razumeo. Čekamo da svi prijavljeni budu vakcinisani. Doneli smo odluku da sačekamo da svi prijavljeni budu vakcinisani. Ali se ide ka tome. Društvo ide ka tome. Videli ste da Evropska unija uvela COVID pasoše.
Covid pasoši su vam privilegije za vakcinisane. Sutra vi kad budete otišli u Grčku, vi ćete, ako ste revakcinisani, ući u Grčku bez ikakvih problema, tako uz potvrdu. Pa takav život očekujemo i ovdje, normalno. Ako niste vakcinisani, morat ćete da doneste PCR test, antigenski test, kako se već bude tražilo. To je već, samim tim je napravljena razlika. Danas kada ulazite u Srbiju, ako ste revakcinisani, ulazite bez ikakvih, bez dodatnih testova i karantina, ali tako? Ako niste vakcinisani, idete u karantin, a umeđu vremenu morate da uradite test. Ako nemate test sa sobom. Da, ali pitanje za život u konkretnu Srbiji. Već sada imate razlike između vakcinisanih i revakcinisanih. Videli ste da se neke aviokompanije najavile da će samo revakcinisani moći da se voze u njihovim... To je, to je recimo australijska aviokompanija najavila. Šta će se od toga dogoditi, vidjet ćemo. Ali je činjenica da će ljudi koji su revakcinisani imati, lakše će moći, imaće, kako kažem, ne privilegije, nego će naprosto lakše funkcionisati u životu. Naprosto normalni život, normalan život. Sutra, ako uplatite zdravstveno osiguranje, ako ste revakcinisani, sigurno ćete plaćati manju premiju nego ako niste revakcinisani, zato što je veća opasnost da se zarazite ako niste primili vakcinu. Prema tome, to su stvari koje će se sigurno dogoditi i to ide u tom pravcu. Mi smo kao Beograd, pošto mi uvek prvi izlazimo sa merama, vi znate da je Beograd najaktivniji kad je u pitanju i donošenje novih rešenja, jer mi naprosto želimo da se što pre vratimo normalnom životu, zato se i trudimo toliko oko vakcinacije. Mi smo najavili to, tada smo iz medicinskog dela kriznog štaba zamolili da sačekamo da se vakcinišu svi, to smo prihvatili, sačekat ćemo da se svi vakcinišu. Da, mi u redu vakcinišu se ljudi da bi živjeli normalno, a moraju da nose maske, da žive kao i da se nisu vakcinisali. Slažem se, stav, evo ja sam se revakcinisao, mislim ima 6 nedelja. Masku. I dobili ste kaznu što ste bili na... Ne, to je druga stvar. Dobio sam kaznu zato što nisam poštovao mere. Pa ne, ne, dobro, ali zašto ste onda vakcinisani? Razumete, to vas pitam. Trebalo bi da ljudi koji su vakcinisani imaju... Slažem se potpuno sa vama, ali znate, stav medicinskog dela kliničkog štaba je bio da ako neko još uvek čeka da se vakciniše, tada mu nismo dali šansu da se vakciniše, da treba da sačekamo sve. Ja to razumem. A kada mislite da to može da postane realno? Ja se nadam veoma brzo. Mi, kao što vidite, nama stižu vakcine, naša vakcinacija ide dobro. Ja verujem da kada pređemo, naš cilj u Beogradu je da vakcinišemo 750.000 ljudi. 56-57% biračkog tela. Punoletno stanovništvo jeste biračko telo, tako je. Znači, punoletno stanovništvo, tako da sada smo na 40, što znači da verujem da bi u narednih mesec dana, možda mesec i po dana u Beogradu mogli da stignemo 750.000 vakcinisa. Kada pogledate koliki broj ljudi je zaražen bio od korone, znači da još uvek ima antitela, to je dovoljan broj da imamo masovnu imunizaciju. Recimo, pre neki da sam imao sastanak sa hotelima, tamo negde vakcinisano oko 27% zaposlenih, negde oko 25-27% još uvek čeka sada da se vakciniše, a oko 20% je imalo koronu, što znači kad saberete ove koji će se vakcinisati, koji su vakcinisani sa onima koji su preležali koronu, vi u hotelima malte ne imate preko 70% vakcinisani, što je zaista sjajna stvar. E sad, kad pričamo o normalnom životu, sezona svadbi kreće, imali smo predstavnike Invent industrije i ovde kod nas, koji su izneli njihove predloge kako može da se, kako mogu svadbe i ti veliki događaji da se organizuju i na koji način. Oni traže da krizni štab i Vlada Srbije hitno usvoje mere Gradskog zavoda za javno zdravlje, gde je propisano pod kojim uslovima, dakle, može da počne da se radom, da li ćete stati iza takvih zahteva? Pa kako neću znati, pa ja sam organizovao taj sastanak. Sastanak je bio u gradu. Znači, mi smo bili organizatori sastanka gde su došli predstavnici Event industrije, Gradskog zavoda za javno zdravlje i predstavnici Privredne komore gde smo razgovarali o tome. I to su mere koje smo zajedno dogovorili sa Gradskim zavodom za javno zdravlje. Oni traže što pre da krene. One su iz grada poslate vladi. Ja sam o tome govorio na poslednjoj sednici kriznog štaba i rekao sam tada da bi bilo veoma važno da vlada prvo usvoji te mere, jer kad ih usvoji, to su inače protokoli za organizaciju svadbi, događaja, kongresa, koncerata, festivala, znači svih javnih događaja.
događaje. I tada sam rekao da bi bilo veoma dobro da vlada istovremeno sa usvajanjem tih mera, što naravno ne znači da će sve odmah početi da se sprovodi. A kada očekujete? Vi možete da oročite kada ćete šta raditi, da istovremeno usvoji jedan protokol, kao što radila vlada Velike Britanije, da kaže kada će se od toga šta dogoditi. Velika Britanija to objavila. Šta će se dogoditi 15. maja, šta će se dogoditi 1. juna, 15. juna i tako dalje. Jer ako želite da pripremate takve događaje... Pa tako je, ne možeš sad da organizuješ dva dana. Ne možete da organizujete dva dana rani. Tako da se nadam, i mislim, premijerka Brnabić to podržava, ja sam se o nekoliko puta pričao. Šta se nadate, kad? Nadam se da ćemo na nekoj narednih sednica, da će vlada usvojiti te mere, i što je još važnije, u skladu sa planom vakcinacije, izaći sa jasnim predlogom kada ćemo početi da sprovodimo nešto od tih protokola. To su 4 protokola za 4 različite vrste događaja. Pa da vam kažem... Može to da se sprovede? Pa evo, mislim, ja sam razgovarao na toj sednici koja je bila održana u gradu i tu su ljudi koji su baš predstavnici te vrste event industrije rekli da oni naravno nisu presrećni sa tim i nisu zadovoljni, ali da razumeju da te mere koje su dobili su minimum pod kojim mogu da rade i da njima bolje da rade i tako nego da ne rade uopšte. I da su potpuno spremni da ispune svaku od tih mera. Tako da, jedno što je važno, to je da su ljudi koji su, prvo, grad Beograd je uzeo protokol iz drugih zemalja, iz Izraela, iz Holandije, recimo, za organizovanje koncerta. Tamo znate da je bilo nekoliko onih eksperimentalnih koncerata. Onda smo te protokole dali Gradskom zavodu za javno zdravlje. Onda su oni čuli predlog event industrije i ono što je poslato vladi, to je nešto sa čim su se složili i event industrija i Gradski zavod za javno zdravlje koji stoji za tih mera i grad Beograd. Tako da je to, kažem, nešto što apsolutno, recimo, doktor Kon je radi u Gradskom zavodu za javno zdravlje. On je učestvovao u, recimo, pripremi tih protokola. Tako da, onog časa kada počne se sprovode, ja ne očekujem da će bilo ko biti protiv toga. Samo je situacija kada ćemo ih sprovoditi, ja se nadam što pre. Ako mene pitate juče. Pa da. Evo, malo pre sam ovde pitali za neku svadbu vaši, još kad sam dolazio. Pa dobro, zato vas ja sve vreme pitam kad. Ostaće svi neudati. Šta znači, u narednih mesec dana. Ne, neudati, ne oženje. Pa ostaće, pa znate koliko je otkazano. Znam. Ono što je još važno da se pomene, vlada je usvojila u četvrtak rebalans budžeta. Prema tom predlogu, turistički vodiči dobijaju tokom jula i avgusta 2 minimalne zarade. Isto važi za zaposlene u ugostiteljstvu i turizmu i odbija se valjda zakup prostora. Da li su oni time zadovoljni? Da li ste iz tih sektora dobili bilo kakvu povratnu informaciju? Da kažem, veoma je dobro što je vlada i zaista vlada je do sada preko 6 milijardi evra uložila u pomoć privredi i sjajno što je vlada to podržala. Mi kao lokalna samouprava se trudimo da damo dodatne podsticaje koliko mi možemo iz naše nadležnosti. Mi smo oslobodili sve zakupce koji se bave ugostiteljstvom poslovnog prostora u gradu. Njih je 481, otprilike oko 40.000 kvadrata zauzimaju. Plaćanje jedne kirije u maju, da bismo nadoknadili ovaj deo marta i aprila kada nisu radili. I oslobodit ćemo 2 meseca sve zakupce u Beogradu plaćanja bašti. Letnjih bašti, što jeste relativna pomoć, to će biti u junu i julu. Što znači da na taj način želimo da im pomognemo da zadrže svoje ljude, pričamo onih 40.000 ljudi koji rade u ugostiteljstvu, da uz ovo što dobijaju od vlade isplate tim ljudima plate, jer to je suština i kao što vidite i vlada i grad rade zajedno na istom zadatku, a to je da pomognemo ugostiteljima koji jesu ugroženi tokom ove krize i jesu i činjenica da imaju manje promete. S druge strane, kada pričamo sa njima, to ja uvek govorim, pre neke ja sam imao sastanak sa tržnim centrima, pa sa ostalima, pa sa ugostiteljima, ja im uvek kažem, čak i ovakve mere, kakve su danas na snazi u Srbiji, su najblaže u Evropi. Jer imate u Nemačkoj, ugostitelji ne rade ništa 6 meseci. Ne rade ništa u Austriji 6 meseci. U Srbiji se radi i kao što vidite, postoje stalni napor i vlade i grada da se pomogne. Ne zato što sad nešto mi posebno volimo ugostitelje, nego zato što to radi veliki broj ljudi. Tako da, verujemo za ovo što je vlada usvojila i za ovo što je grad predložio, da ćemo im donekle olakšati poslovanje kako bi se što pre vratili na onaj nivo na koji su bili pre korona. Da. Ali samo da bude jasno, znači da bi ugostitelji dobro... Dobro, ali u tim zemljama oni dobijaju nadoknadu od države. Da, nekima dobijaju, u nekima baš ne. Kako koja zemlja? U Nemačkoj da, u nekim drugima nije baš to tako. Grci se žale, to su mi rekli. Grci se žale, tako je. Oni su uvijek žali kad dobijaju. Prilikom uključenja, ali Nemci su zadovoljni. Tako je, tako je. Ali se zato Nemačka zadužuje. Prema tome, ono što hoću da vam kažem, kad je u pitanju samo ugostiteljstvo u najužem centru Beograda, ono direktno zavisi samo od turista.
Da, misli ti na tu i na skadarliju. Tako je, skadarlija. A kažete mi koliko imate još vremena? Znam da žurite, imam još par pitanja. Ja imam koliko vi hoćete. Dobro. Ja sam političar koji odgovara na svako pitanje. Dobro. I nikada ne postavljam, nikada ne tražim pitanje, kao što znate. Niti znam šta će ko da me pita. Meni bar niste. Nikada. Ja mogu samo u svoje ime da govorim. Kako napreduju radovi u Skadarli i kada će to biti? Hoće li do 10. maja? Da, bit će čak i ranije, pre 10. maja. I to je, vi znate, tu postoje Skadarlija, tu postoje, znači, to je meni apsolutno neverovatno. Znači, Skadarlija je napravljena 60. godina prošlog veka. I ta kaldrma i tamo sve što se nalazi, ne postoji tamo 200 godina. I kada smo krenuli, i svi znaju kako se raspadala i svi znaju na što je ličila. Pošto nikada ne je bilo podloge, svako je radio što je hteo, kako je ko sprovodio kanalizaciju za one lokale, oni su menjali ono kamenje. Rađena je u nekoliko faza i sada se radi ta poslednja faza. I radi se apsolutno pod kontrolom Zavoda za zaštitu spomenika. Kamen koji se donosi je istog kvaliteta, iste strukture, kako oni to kažu, kao što je onaj koji postavlja 60. godina. Radi se, znači, menja se kompletna kanalizacija, tamo nije bilo kanalizacije. Ono što je bilo, to je bilo prastaro. Menjaju se kompletne instalacije, stavlja se asfaltna podloga da bi izdržalo to kamenje, da ne bi propadalo kamenje kao što se dešavalo ranije. Na isti način kao što se... Zato je obavezan. Naravno. Na isti način kao što se radi u svetu. I onda imate ljude koji su protiv bilo čega što se radi, a pritom, naravno, imali su priliku da srede Skadarli. Osim što smo uredili Skadarli, kao što, ne znam da li se sećate, u Skadarli ste imali zazidane bašte. Više nemate ni jednu. Imali ste lokale koji su bili zazidali betonom bašte i zauzeli deo javnog prostora. Sada će imati bašte, a sve bašte će biti onakve kakve treba da budu pokretne. Pored toga smo produžili Skadarli, ako znate, dole od Strahinjića bana prema Barlonijevoj pijaci, pa smo zatvorili deo Strahinjića bana od Francuske ulice do Skadarske, napravljen lepi trg. Sada će se srediti čitav onaj prostor Jevremove ulice od Francuske do Skadarske, koji inače, znate, sami služe za parking s nekim polozatvorana ulica da kogod je prolazio zna tamo. I Skadarlija se polako uređuje. Postoje 4 fasade koje nisu uređene. Te fasade ćemo urediti ove godine. Sad su stavljene u plan. Sredit ćemo kuću Đura Jakšića. U podrumu kuće napravit ćemo vizitorski centar, koji inače sad ne služi ničemu. Gore će ostati, naravno, galerije, sve ono što je sada. Kako bi ljudi koji dolaze u Skadarlije mogu da kupe stranci, pred svega suvenire, kako bi nešto, neku uspomenu iz te Skadarlije. Danas nemate šta da kupite u Skadarlije. Skadarlija je jedno od 3 najposećenija mesta kad je u pitanju, u stvari 4, izvinjavam se, kad je u pitanju grad Beograd. Ako vidite gde stranci dolaze, projedan vam je Hram Svetog Save, Skadarlija, Kalemegdan i Muzej Nikole Tesla. Ti što je muzej mali, pa ne može toliko ljudi da dođe u muzej, on je svega na 300 kvadrata, tu dođe oko 120.000 ljudi godišnje, ali su 4 najposećenija mesta u Beogradu. I red je da se Skadarlija uredi. I meni je stvarno neverovatno. Ja mogu da razumem politiku i razumem da ljudi imaju različita mišljenja. I razumem da one koji u opoziciji pokušava da napadne na koje na vlast. To je sve normalno. Toga ima svuda u svetu. Ali da se vi protivite razvoju grada svog i sređivanju svog grada, samo zato što, mislite na to, možda skupite jeftine poene, meni je to neverovatno. Svi će uživati u Skadarliji od Maje, vidjet ćete kako će biti uređena, onako kako je to Skadarlija zaslužila. Da vidimo prvo da li ćemo uživati, što će biti sa ovim... Kako nećemo, verujte meni. Sa merama, što će biti sa epidemiološkom situacijom. Verujte mi, uživat ćemo. Hoće li vakcinisani moći da idu u kafane? Obećavam, uživat ćemo. Dobro, neće niko vakcinisane kažnjavati ako... Neće, nikada niko, niti je to moguće po zakonu, niti je bila ideja da se kažnjava neko ko nije vakcinisan. To je pravo, samo što naravno vaš izbor postoji... Ne, nisam to mislila, nego da prosto vakcinisani mogu da počnu da žive normalno i da ako ne nose masku ili idu na neku... Ja sledeći put kad budem imao tu temu, ja ću tražiti da vas pozovu na krizni štab da im obrazložite. Ne, nego ako se ljudi već vakcinišu, ako mene mogu popozvati, da zovu mogu i vas. Ne mogu da žive isto kao i oni koji nisu vakcinirani. To suština vakcinacije, spašavanje života, normalan život. Slažem se potpuno. Dobro, prenesite to na kriznom štabu. I najavljena je rekonstrukcija podzemnih prolaza u Beogradu. Rekonstruisano će biti 10 prolaza, a šta je, 7, pardon, je li tako? Tako. A šta je sa ostalima? Pa
to je sedam najveće koje ćemo rekonstruisati. Završili smo rekonstrukciju podzemnog prolaza Juja Gagarina, zatim podzemnog prolaza kod Ušća, zatim sada se radi trenutno podzemni prolaz kod Sajma. Ja mislim, u narednih mjesec dana ćemo početi da radimo ona naša dva najveća i najpoznatija podzemna prolaza kod Albanije i kod hotela Moskva, odnosno kod Kasine. I konačno će podzemni prolazi biti sređeni. Nažalost, vi svi znate kako izgledaju decenijima. I to je ne strašno, nego to je ruglo. I kad god ih uredimo, to posle dva meseca opet liči ni nešto. Ovaj put smo raspisali neku vrstu koncesije. Našli smo privatnu kompaniju koja je dobila dozvolu da unutra postavi reklame i da koristi one lokale koje se nalaze unutra. A za uzvrat je dužno da čisti, da održava, da zameni sve podzemnim prolazima. I to mora da se održava. Ko će to da održava? Pa to će ta kompanija raditi, da ih održava urednim. I mislim da je to dobar način. Kao što vidite, vidjet ćete, osnovno zamenit ćemo one ružne kapice, mi to zovemo kapice one koje su na ulazu, tako da će konačno podzemni prolazi biti uređeni. Nažalost, u te podzemne prolaze noću niko nije smeo da uđe. I to nije normalno, i to nije suština podzemnih prolaza. Zato će ti podzemni prolazi sada biti konačno uređeni. Ja se, verujte, time bavim od 2013. kako da se to reši. Iako to izgleda možda malo, ali to je apsolutno bilo nerešivo. Sada sam srećan što ćemo u narednih nekoliko meseci imati uređene sve prolaze. Svuda će biti obnovljene rampe za invalide, svuda će biti obnovljena one pokretne stepenice. Tamo gde ih nije bilo, bit će postavljene, bit će dodatno osvetljeni, bit će potpuno čišćeni svakog dana i to više puta dnevno. Imamo ovde reporterku koja je baš otišla do jednog od tih podzemnih prolaza da vidimo kakva je situacija. A pre toga da vas pitam i za ovu vakcinaciju koja je počela po tržnim centrima, odnosno punktovi... Pa nije još uvek počela. Nije počela, najavljena je. Tako, razgovarao sam. Kada se to... Što se grada tiče, mi smo razgovarali sa tržnim centrima, oni su izrazili želju da učestvuju u vakcinaciji. Oni će obezbediti prostore, mi ćemo obezbediti opremu i mi ćemo već od ponedeljka utorka imati u prvom tržnom centru obezbeđen prostor. Ministarstvo zdravlja treba da obezbedi vakcine i lekare. A što ste se odlučili za tržnim? Zato što je tamo veliki broj ljudi. Zato što smo sada promenili strategiju i vakcinišemo ljude tamo gde žive i gde se nalaze. Zato što odlazimo sada, napravili smo 52 mobilne ekipe koje bila za sela i naselje oko Beograda i vakcinišemo veći broj ljudi. Recimo u jednom selu u Lazarevcu, ja stalno govorim taj primjer, vakcinisali smo, to je Junkovac, mislim, 197 ljudi, a prijavljeno je bilo na e-upravu dvoje. Zato što nisu svi ljudi, nemaju svi ljudi društvene mreže. A ne, treba da se dođe po ljude, bukvalo, a ne da će se čeka da oni dođe. Pričala sam i sa Konom jednom prilikom o tome, imam recimo dosta starijih komšija koji ne da neće da se vakcinišu, nego ili zato što ih je strah da uđu u autobus, da odu do punkta za vakcinu. Ili zato što se plaše kad se vakcinišu da ne dobiju temperaturu, sami su kod kuće, ko će da brine o njima. Ima raznih tih... da kažem, tehničkih, svakodnevnih problema. Ali svi oni mogu da se jave na call centra i mi smo do sada, objavili smo telefona tih call centara u opštinama, mi smo do sada preko 175.000 starijih naših sugrađana pozvali. Imaću u Beogradu živi oko 350.000 ljudi starijih od 65 godina, znači pozvali smo, eto, pola. Skoro pola, a od toga smo, verovali ne, prijavili od 175.000 poziva, 63.000 za vakcinaciju. Znači, to je upravo to. To su ljudi koji su čekali da ih pozove neko iz doma zdravlja, da im se javi izabrani lekar, da im neko javi da su došli na red, a prevezli smo od mesta da žive do mesta za vakcinaciju oko 12.000 ljudi. Znači, naše opštine potpuno stoje na raspolaganju svakom našem starijom sugrađanu preko 65 godina. Dovoljno da pozovu call centar, mi ćemo poslati kola iz opštine po njih. Da ih prevezu, ne moraju da idu javnim prevozom, a vodit ćemo računa, svaki dan će ih zvati neko iz call centra da se proveri da li su, i to inače radimo, a onda ako se slučajno desi da, ne znam, imaju nekakav simptom, tu odmah se alarmira dom zdravlja, mi to radimo zajedno sa domom zdravlja. Dobro, možda treba malo da ih više puta obavestimo o tako. Nikakav problem, samo vi meni dajte adresu, ja ću odmah postati ljudi iz call centra da obiđu tu zgradu, da popričaju sa njima i da to sve organizujemo. Ma doći i komšije da odvezu da se ponude. Naravno, pa to je potpuno prirodno. Ali smo tu da pomognemo svakome. Dobro. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu.